U Srbiji danas izbori za poslanike Skupštine Srbije i Skupštine Vojvodine, kao i lokalni izbori u 65 opština i gradova, uključujući Beograd. Izborna tišina počela je u noći između 14. i 15. decembra, a traje do zatvaranja biračkih mesta, to jest do večeras u 20 časova. Zakoni o izbornoj tišini odnose se mahom na medije i učešće na javnim skupovima, ali ne na primer i na društvene mreže. Čemu služi i ima li smisla izborna tišina u eri interneta? Treba li izbornu tišinu prilagoditi medijskoj situaciji u 21. veku ili je pak potpuno ukinuti? Ovo su pitanja za Maju Stojanović iz građanskih inicijativa, Igora Avžnera, stručnjaka za politički marketing i Radeta Veljanovskog, novinara i profesora Fakulteta političkih nauka u penziji. Dobro jutro, hvala najlepše što ste moji gosti ovog jutra. I hajde samo za sve one koji sad razmišljaju da krenu do svog izbornog mesta, jer hladno mnogo napolju, pošto čujemo od svih predsednika ovih gradskih izbornih komisija, hladno je, hladno je. Nije hladno, ja sam bio pre, u 15 do 7 sam bio na svom biračkom mestu, sačekao otvaranje, bio onaj prvi kontrolni listić, kad sam došao, bio je mrak. Kad sam odlazio, svanulo je. To je verovatno dobar signal. Sad kad smo već kod signala, da li ste vi iskoristili vaše pravo glasačko? Ja nisam još uvek. Profesore? Ja sam živeo u uverenju da se tek od 8 glasa, pa sam mislio da ću zakasniti ovde ako odem prvo na glasanje. Ali evo, sada čim obavimo, idem na glasanje. Sad, profesore, hajde prvo vas da pitam, onako profesorski, kako je nastala ta izborna tišina i šta je sve zabranjeno? Pratili ste medije ovih dana, koliko se poštuje, kako izgleda ta izborna tišina ove 2023. Vi ste jedan od onih koji je zagovornik izborne tišine. Pa jesam, ali da se razumemo, postoje različita mišljenja, različiti pristupi. Izborna tišina se u početku, svuda gde je bila uvedena, pre svega odnosila na to da se zabranjuje objavljivanje istraživanja koja govore o tome ko ima kolike šanse, koje su prednosti i tako dalje. I postoje različite iskustva. Dakle, u Evropi je uglavnom, u zapadnom delu Evrope, to ranije ukidano, a u ovim drugim zemljama centralne i jugoistočne Evrope to duže trajalo, samo da se razumemo. I Francuska je donedavno imala čak nedelju dana predizborne tišine. I danas ima... Ima Slovačka, na primjer. Ima Slovačka, Bugarska i Slovenija su imale po nedelju dana, Litvanija je imala mesec dana i tako dalje. Dakle, šta je suština? Suština je da se ipak, bar jedan dan ili dva dana, ljudima da vremena da se malo odmore od svega toga. Jer evo, pokušajmo da zamislimo, mi ćemo možda ovde isto imati neka različita mišljenja, ali da umesto nas sada ovde sede neki ljudi koji se bore za glasove, dakle nema izborne tišine, nego i danas imaju te svoje promotivne emisije i pokušaj da ubede građane da glasaju za njih, to bi izgledalo sasvim drugačije. Dakle, tačno je to da u vreme novih tehnologija, novih mogućnosti komuniciranja, se postavlja s pravom pitanje smisla. Međutim, ja mislim da to i dalje ima smisla, jer stvar je u tome da ako ne možemo potpuno da eliminišemo tu suviše strasnu, suviše nekada i prljavu kampanju i prljave dijaloge i uvrede jednih protiv, da se bar smanji prostor za to. Prema tome u mainstream medijima, u ovim tradicionalnim medijima, evo toga nema, na društvenim mrežama ima, ali ja moram da napomenem i to. Danas se u Evropi, pa i u svetu, radi i na regulaciji tih mreža da u buduće i tamo toga ne bude. Koliko bude moguće, nisam siguran da je moguće baš do kraja. Da, i upravo do toga ćemo doći u Hrvatskoj, koji su već napredovali kada je reč o izbornoj tišini na društvenim mrežama. Majo, kako vi doživljavate izbornu tišinu? Kaže lepo profesor. Pa ja mislim da smo mi u četvrtak među nama, Maja i ja, rekli, e, sada ćemo malo da odmorimo naredna dva dana. Ali da li zaista odmorimo? Kada, eto, na društvenim mrežama, da ne prepričavam sad, pošto i ne smem do duše, šta smo sve gledali u poslednjih 48 sati? Pa ja mislim da, s jedne strane, mislim, današnji dan je praznik
praznik demokratije, tako bi trebalo i da ga gledamo. Mi imamo ogromnu moć kao građani ove zemlje da izađemo na izbore i da odlučimo u kakvoj zemlji želimo da živimo naredne 4 godine. Ja mislim da do izbora svakako nema za sve one kojima je stalo da se to osnovno građansko pravo iskoristi, da što više ljudi iskoriste. To osnovno građansko pravo svakako mislim da nema previše odmora. Ne verujem da ima ni za bilo kakve političke aktere koji učestvuju na izborima, tako da čini mi se da je ovo i ta izborna tišina je u stvari zamišljena kao ono što je i profesor Veljanovski rekao, da se ljudima slegnu strasti, jel te, da ne odlučuju na osnovu zadnje informacije koje su dobili samo pola sata pred izbore, recimo. Ali u svakom slučaju ja mislim da su i građani dovoljno da moramo kao društvo da i građaninu posvetimo dovoljno pažnje i da uvidimo da i građani mogu, ukoliko neće, da dobiju informacije, da oni mogu isto da isključe i društvene mreže i televiziju i sve ostalo. Tako da ceo ovaj miks, ja sam pričala, ja mislim, juče ili prekjuče isto o izbornoj tišini, i ono što je meni ključ da ovakav način izborne tišine u zemlji u kojoj nemamo primenu i vladavinu prava dovodi veoma, opet nas dovodi neke aktere, političke aktere u veoma neravnopravnom položaju. Mi smo pričali o funkcionerskoj kampanji koja postoji i dan danas. Pričali smo o različitim stvarima, o medijskim slobodama. Opet, juče sam gledala naslovne strane medija, evo opet naslovne strane medija. Pitanje je sada da li gospođa Jorgovanka Tabaković, koja je na naslovnoj strani Politike, sa porukom mi ćemo živjeti u boljoj Srbiji naredne 4 godine i tako nešto slično, jer to nije izborna poruka. I mislim da ovakav način izborne tišine u situacije gde imamo društvene mreže, u situacije gde nemamo primenu zakona i vladavinu prava, mislim da je veoma upitno kako i na koji način, u stvari, šta građani dobiju od izborne tišine. Jedno pitanje za profesora, pre nego što gospodin Igor dam reč. Da li je predsednik tema izborne tišine, s obzirom na to da danas nisu predsednički izbori? Da li je tema izbora? Da li nije nosilac liste? Predsednik je tema, s obzirom na njegovo ponašanje, njegov odnos prema celoj situaciji u posljednje vreme. A da li pominjanje predsednika kršenje izborne tišine? Zavisi u kom se kontekstu pomene. Znate, jer ako vi danas napravite anketu opet negde kako nam je predsjednik fantastičan, kako nam sve uspeo da obezbedi za naš narod, da izgradi puteve, da nam da plate, penzije i tako dalje, ako to imamo, to je takođe kršenje predizborne tišine. I da se razumemo, jedna je stvar to da li mi hoćemo predizbornu tišinu ili nećemo, druga je stvar kako se prema njoj ponašamo i kako se ponašaju institucije koje imaju ingerencije da to kontrolišu. Mi imamo i taj problem što one institucije koje znamo da recimo kad su elektronski mediji u pitanju, to treba da radi REM, znamo ko treba da radi u drugim situacijama i da li oni to rade. I kada bi sve to bilo kako treba, bilo bi bolje. Ali, nažalost... Znaš, sad upravo Maja mi je skrenula pažnju i sad pročitak i naslov još jednom pažljivo. Igore, sačuvat ćemo finansijsku stabilnost i standard građana, kaže za Politiku i današnje izdanje guvernerka Narodne banke Srbije. Da li je to kršenje izborne tišine? Pa naravno da jeste. I meni je drago da smo čuli teoretski deo ovde sa kojim se ja slažem u teoriji. Ali u praksi mi imamo da pojedine političke stranke moraju da poštuju kućni red u svojim stanovima i da budu ono mirni od 3 do 5, a ispred vrata neki drugi buše onim betonskim bušilicama i, znači, ne postoji jednostavno ravnopravnost ni u kom smislu. Kad imate 12 godina stalnog ispiranja mozgova ljudima preko informacija, pozicije, neću da kršim ja predizbornu tišinu. Nemojte, sad hoću da vam kažem. Ali u svakom slučaju, 2 dana, gore dole, ja mislim, može da postoji zakon kad bi se zakon primenjivao i da se primenjuje prema svima na isti način, bilo bi u redu. Međutim, ključna stvar je, pošto znamo da su ovde svi jednaki, a neki su jednaki, ja samo pozivam ljude da izađu. Jer i protiv ovih raznoraznih bugarskih vozova i sve što smo mi do sad čuli, narodni voz je ono što će doneti ovde ono što treba da donese. Ali sad kad čujemo sve što ste rekli i sad imamo CESID istraživanje iz 2022. godine, kaže 71% građana informiše se upravo na društvenim mrežama. Kada se uzme taj podatak i kada se uzme to, ne znam, verujem da ste pratili na društvenim mrežama poslednja 24 sata,
nema više ni Mačića, ni Kučića, ni Kolača, samo su političari, bukvalno i... Atmosfera je krajnje usijana. Ne samo na društvenim mrežama, nego i u društvu. I jedino su građani ti koji mogu da tu usijanu atmosferu hladnim tušem ugase tako što će da izađu na izbore. A sad, da li je zapravo rešenje to što je pomenuo Majo i profesor, da treba sada obuhvatiti te društvene mreže? Pa ako već hoćemo da imamo izbornu tišinu, da radimo to kao što se radi u Hrvatskoj, koliko ne grešimo u Hrvatskoj, zabranjeno objavljivanje novog sadržaja na društvenim mrežama, 24 sata je kod njih traja izborna tišina. Pa zato što, kako vam kažemo, kao što je profesor rekao, mi imamo različito su mišljenja na tu temu i različite posledice različitih odluka ove vlasti. Ja lično bih bila skeptična da ova sadašnja vlast, a pričamo o posledicama, to jest o zadnjih koliko meseci nešto dana, pričamo o meseci nešto dana gde smo mi imali ozbiljnu promenu medijskih zakona koja je ugrozila medijske slobode, koja je ugrozila slobodu izražavanja u ovoj zemlji, koja je ugrozila dostupnost informacija građanima. Tako da ja bih bila veoma skeptična da sada promovišem ili da bilo kako, na bilo koji način tražim bilo kakvu dodatnu zabranu. Mislim da za sada ono što imamo na mrežama, jeste mogućnost građana da čuju dodatne informacije, da čuju nešto što ne mogu da čuju na nacionalnim frekvencijama. A koliko to političari zloupotrebe, koliko ima i zloupotrebe tih društvenih mreža? Ima svega zloupotrebe. Znate kako to ide u bilo kome, ljudskom pravu, bilo kome, bilo šta što se donosi kao neki akt, uvek možete da idete na zloupotrebe i uvek možete da govorite da jedan broj građana, jedan broj aktera može nešto da zloupotrebi. Ovde govorimo o tome da jednostavno građani imaju veoma uzak pristup informacijama. Mi ne imamo slobodu medija u Srbiji. To nije i to me čudi da kao svi mediji nekako izgube ne znam, želju da pričaju o sadašnjem stanju stvari u Srbiji zato što je izborna tišina. Izborna tišina, kao što je profesor rekao, jednostavno znači da ne treba se promoviše ni jedna politička opcija, ne treba ljudima se priča kako se glasa, da ne treba se govori o tome koje su procene i rezultata na izborima. Ono što imamo trenutno jeste, kako se zove, ugrožena osnovna ljudska prava koja utiču na slobodu izbora. Mi smo imali danas i evo imamo dosta posmatrača na izborima, ja sam skeptična ovaj ODIR, moram da kažem, ova OEPS-ova misija koja prati izbore, jer ona iz godine u godinu, mi možemo kažemo da imamo iz godine u godinu izbore, a iz godine u dve godine izbore. Otkad postoje ovaj jutarnji program, tri ciklusa izbora. Tako je, mi imamo posmatračku misiju koja izađe svaki put sa izveštajem koji kaže da u medijima je bila potpuno neravnopravna situacija. Sada opet imamo i crtine izveštaje koje kaže da se pogoršala barem za 10% od prošle godine ravnopravnost u medijima. I onda šta mi, zbog čega su prvo ti posmatrači tu, šta se uradi nakon tih izveštaja posmatrača i da li mi u stvari imamo osnovno informisano biračko telo koje može da odlučuje o svojoj sudbini na današnji dan je veliko pitanje i zato bi se i gospodinu Avžaru pridružila u toj poruci da je najvažnija stvar danas je izaći i glasati i onda naravno vidjet ćemo ove sve stvari bi volila da donosi neka vlast za koju je većina građana glasala. I sad profesor ovo što je slušam sad Maju pažljivo i negde je pogodila bar što se mene tiče suštine ono što je meni utisak. Poslije 48 sati, kako je počela izborna tišina, više ne pričamo o problemima u državi. Neko pomene, ne znam, poljoprivrednike, to se odmah piše na mrežama, krši se izborna tišina. Program u 80% slučajeva bili su lekari, pop kultura, sezona nove serije na Netflixu. Svi su bežali od bilo kojih ovaj tema da ne daj Bože ne bude, to je rušenje. Svaka kritika je rušenje izborne tišine. Šta to govori o nama? Pa to govori o nama da s obzirom da imamo jako narušene demokratske i uopšte odnose u našem društvu permanentno, da stvarno ne znamo šta da radimo kad dva dana treba da se kao dogovorimo, da imamo nekakav konsenzus, da svega toga ne treba da bude. A to je jako teško. I sad se tu postavlja pitanje, ako mi to imamo permanentno, ako imamo do pre dva dana, do samih izbora, da li onda kažemo, pa onda ajde da pustimo neka bude do poslednjeg momenta, jer ja moram da podsjetim na to da se ljudi često vrlo impulsivno da reaguju. Ja se sjećam emisija koje sam još kao novinar na radiju vodio tamo 90. godina. Ja sam imao reportere koji su donosili te emisije, kako žena kaže, moj muž je sinoć slušao dnevnik
televizijski danas je otišao na ratište i poginuo. Znate, ljude natera poslednja informacija koju su čuli, jer televizija je vrlo jak medij, uticajan medij, da impulsivno odreaguju onog trenutka kad su neku informaciju čuli, na kraju krajeva i teorijski, što bi rekao Igor, a naravno ja moram da podsjetim na to, informacija ima te dve komponente, saznajnu i akcionu. Nešto me informiše, ja to saznam i to me podstakne na akciju. Sad bi, evo, pretpostavljam da nema dileme da akcija treba da bude da izađemo na izbore, i treba da pokušamo da uradimo nešto za sebe. Ali što se tiče toga, razlike između ovih tradicionalnih medija i novih medija, to je potpuno jasno i godinama se ljudi jako bore s tim problemom. U čemu je stvar? Tehnologija ide brže nego demokratska i komunikacijona kultura. I mi smo, društvene mreže su hrupile u našu stvarnost i u javno komuniciranje brže nego što je bilo ko stigao da napravi pravila kako se s tim sada ponašati. Kao da je pušten duh iz boce. I zato sam malo pre rekao, sad Evropa grčevito radi na tome da naknadno reguliše ono što postoji već godinama potpuno neregulisano. A inače, društvene mreže i svi ti oblici komuniciranja zaista izmiču regulaciji, izmiču sankcijama, krše se ljudske... Jer nije sve konstruktivno, mnogo toga je destruktivno, da bome one pomažu da ljudi bolje komuniciraju, ali pomažu i da se vrše velike zloupotrebe. I ja zbog toga mislim da je bolje raditi na tome da tih zloupotreba ne bude, koliko god je moguće, bar ova dva dana. Bar ova dva dana. Igore... Slažem se s tim, mislim, samo što dva dana predizborne tišine u odnosu na 12 godina medijske tišine. Znači, prvo, naš narod nije pravilno informisan. Nisu mu preko svih ovih, da kažem, nacionalnih medija, jer to nisu mediji, oni su prenosioci poruke određenog režima. Znači, ukoliko narod nije dobro informisan i pravilno i ukoliko ne može da proceni, da dođe na osnovu prave informacije do sobstvenog mišljenja. Evo da vam kažem, mi smo ovde obučeni kako jesmo. Da nam neko kaže sad da je napolju 40 stepeni plus, pretpostavljam da bismo se skidali. Jer imamo pogrešnu informaciju. Ja radim na televiziji, uvek izađem na terasu. Znači, ključna stvar je informacija, a ne sredstvo prenosa te informacije. Ukoliko su informacije pogrešne, inteligentan čovek će da donese pogrešnu odluku i pogrešan zaključak na osnovu pogrešne informacije kojom raspolaže. Sad, prednost ljudi, barem koliko ja vidim na Twitteru gde sam najčešće, je što su počeli da prave razliku i između što je Rade pomenuo tih informacija koje u stvari služe za navođenje u drugom smeru. Znači, ljudi su postali dovoljno zreli da neke stvari prepoznaju, nisu dovoljno aktivni da neke stvari koje im se čine mnogo baš onako kao što kaže Rade, sad ću da istrčim zbog ove informacije, prvo mora da se ta informacija proveri. A to je ništa lakše. A dobro, ali ipak ima tu i tekako zloupotreba, kažete, postali su i postaju svesni. Da li treba raditi upravo na tome da tih zloupotreba bude na društvenim mrežama? Ja mislim da to nemoguće ukinuti. Ja mislim da je nemoguće, jer to je, mislim, ja sam stara garda, mi smo to učili iz odbrane i zaštite u srednjoj školi i na fakultetu. Postoji taj vid specijalnog rata koji smo mi kao učili, a to je slanje dezinformacija. Dezinformacije su, kao i nepotpune informacije i glasine, vrlo, vrlo uticajne na svakog pojedinca ko ne raspolaže pravim informacijama. Ako vi nekom servirate 12 godina poluinformacije, dezinformacije i jednostavno isperete mozak, vi za 2 dana ili 22 dana, ljudi ne mogu da otvore oči tako brzo. Znači, jednostavno, stičem utisak da je ovde čitav sistem postavljen tako da se manipuliše ljudima. Zašto mi imamo samo dve televizije koje omogućavaju pristup informacijama i sa jedne i sa druge strane? A imamo 5 nacionalnih emitera koji to ne omogućavaju. Znači, da nešto nije u redu u samom sistemu, iako smo čuli da, kažu, sistem nije zakazao. Uveliko i mnogo dugo je zakazao.
Šta bi se desilo kada bi za neke sledeće izbore, izborna tišina trajala 7 dana, evo to da vas pitam. Da li bismo znali da se ponašamo, Maja? Naprimjer, to je u Slovačkoj primjer, pomenuli smo. Honduras u 5 dana. Pa ja mislim da, ja realno mislim da ne bi bilo neke velike razlike. Ja mislim da i ovo što traje 2 dana, način ponašanja u tih 2 dana, način ponašanja u 7 dana, ako se ne uradi sistem koji je mnogo širi od izbornog sistema. Da, mi možda, i to je tek pitanje, da li nam treba reforma izbornog sistema kao takvog. Ali pričam sad o celokupnom pravnom sistemu jedne zemlje. Pomenuli smo nekoliko puta i ove nacionalne RTS, koje je pitanje koliko informacija stvarno daje, koje bi trebao da bude osnovni izvor informacija građanima. Ukoliko mi to nemamo, 7-2 dana, čak i 0 dana, da je izborna tišina, to stvarno u ovom stanju stvari ne utiče ni na šta. Znači, mi moramo ozbiljno da razgovaramo o tome na koji način mi hoćemo informisane građane, kako se ne samo u medijima, znači medije za one ljude koji su već izašli iz obrazovnog sistema. Mi u obrazovnom sistemu nemamo razgovore o ovim temama, mi nemamo razgovore o vladavini prava. Ukidaju se, odbrana i zaštita odavno ne postoji, ali i ustav prava građana, pričanje o građansko vaspitanje, pitanje je već mnogo manji broj dece, sad i u Beogradu ide na građansko vaspitanje. Nama je, bili su nam ovi mladi ljudi koji su zvali ljude da glasaju tokom ove kampanje za izlazak na izbore. Ono što mene je to porazilo potpuno, da je Doroteja rekla da je ona pitala svog nastavnika da li treba da izađe na izbore i da je on rekao ovde se ne priča o politici. To je strašno. To je strašno da mi imamo celokupan nastavni kadar koji umesto kada treba da pričaju o osnovnim pravima, dečijim pravima, pa onda i pravima kad ti napuniš 18 godina, da oni to smatraju politikom. Danas je apolitičan postalo vrlina, kad hoćete. Da, znači apolitičan je postalo vrlina, to da nemaš stav je postalo vrlina, to da nemaš mišljenje o bilo čemu, da smo mi kao, mislim, veoma često se kaže za civilno društvo, da civilno društvo treba da bude neutralno. Neutralno u odnosu na šta? Za medije takođe, ne neutralno u odnosu na vrednosti, ne neutralno u odnosu na osnovne slobode i prava, neutralno možda na pristrasnost u smislu da ja nekog poznajem pa ja nekog volim zato što mi je rod ili zato što mi je prijatelj. Mi moramo da vratimo osnovne postulate u demokratiji da bismo mogli da pričamo o bilo kakvoj demokratiji. A to jeste kritičko razmišljanje, to jeste informisanost, to jeste vladavina prava kao sistem vrednosti. Vladavina postoji, prava postoji zato što su se neki ljudi u nekom društvu dogovorili da ovo je naš set pravila i hajde da ih poštujemo. Taj set pravila od izbora do izbora neki ljudi koji su izabrani od strane svih nas moraju da implementiraju. Ako ih ne implementiraju, tu smo mi kao građani koji danas i na svakim sledećim izborima moramo da izađemo i da kažemo da li smo zadovoljni i setom novih pravila koje su postavili, što je veoma važno, ali i njihovim implementacijom. I sad kada čujemo Maju, profesor, ima li uopšte ovaj naš razgovor sad ima smisla, ali pitam, ima li smisla da mi govorimo o tome kakva treba bude predizborna tišina kada negde ta tišina traje 10 godina. Negde se ni ne govori da bi postojala. Smisla za razgovor uvek ima, jer bez razgovora nema ni rešenja, ali da bome, mi smo došli evo sada do zaključka i potpuno ispravno da rešenje ovog problema nije u restrikcijama, nije u zakonima, možete u zakone da upišete šta hoćete. Nama je potreban jedan demokratski razvoj, mi smo tu tek u povoju. Naše društvo je zaista potpuno u jednoj usporenoj tranziciji i demokratizaciji. Dakle, nama treba bolji sistem obrazovanja, nama treba bolji sistem medijskog obrazovanja, nama treba bolje ponašanje medija. Tu zakoni čak i nisu problem, to znamo već godinama. Nisu oni idealni, oni mogu da budu bolji, ali godinama se naši zakoni ne ostvaruju u dovoljnoj meri i tamo gde može. I treba da shvatimo konačno jednu stvar, da ako nastavimo ovako da se ponašamo, svako da se ušančuje, da dubimo taj jaz između nekakve dve strane, jedne i druge, to ne može da dovede do dobro ni za koga, ni za jedne, ni za druge. Nije bitno ko je u određenom trenutku politički jači i ko će. Važno je da ako neko danas pobedi, da on mora da ima u vidu da postoje prava i oni koji nisu pobedili, jer će on sledeći put biti na drugoj i da se taj točak pokrene, da se smenjuje vlast, da možemo da budemo sigurni,
bilo koja vlast neće raditi protiv interesa građana, nego da će raditi za njihove interese. A da se građani onda ohrabre da se i sami za te svoje interese legitimne bore. Dakle, to je stvar političkog i demokratskog sazrevanja, to je proces. Da biste pobedili, morate imati neko s kim se takmičite. Sad, evo, Igore, vama za kraj. Da li smo mi zapravo danas govorili o predizbornoj tišini u društvu gde nema dijaloga? Apsolutno, i to je najveći problem. Što je gospodin Veljanovski rekao, znači podele su ono što je u ovoj državi nastalo u stvari pre 10-12 godina. Jer se poznata je još rimska poslovica zavadi pa vladaj. Kad postoje striktne podele, ljudi su ili na jednoj ili na drugoj strani. Evo, pošto nemamo kuglu za predviđanje, ja ću da zamolim ovako. Evo, sad ćemo da znači, zamolim. Nemamo kuglu za predviđanje, ali imamo ovu kuglu koja nam pokazuje ovako neko nešto. Evo, može malo, samo malo krupnije, da se... evo, ajmo, ja ću kolege, da sačekam kameru. Da se pokrene. Evo, ovako. Znači, ovako je, ljudi, mnogo lepše. Izađite kao pahuljice. Što nas ima više, promjena će brže doći. Sad, da li je ovo probijanje izborne tišine? Pa ne, pozivanje ljudi da glasaju je pozivanje da obave svoju ne samo dužnost i obavezu, nego pravo. Pre svega, ja bih to više iz tog ugla volao da gledam i da ljudi to svoje pravo treba da iskoriste, jer tako onda sudbina malo više, malo za promil, dolazi u njihove ruke, a ne u neke, u ruke nekog drugog. Hvala najlepše, hvala najlepše na razgovoru i kao što reče profesor, vaš glas je u vašim rukama, glasajte za koga vi želite iskreno da glasate, kogod on bio, ukoliko mislite da će vam ta opcija doneti lepšu budućnost, ali bitno je da vaš glas bude samo vaša odluka.